toplom domu. Dok su se pojavljivali prvi znaci proleća, stigao je najradosniji hrišćanski praznik – Vaskrs. U vazduhu se osjećao miris kolača, sveže ofarbanih jaja i tihe radosti koja dolazi iz srca. Bjanka, vesela i radoznala devojčica, posmatrala je kako mama pažljivo ukrašava jaja. Svako jaje bilo je posebno. Jedno crveno, kao znak ljubavi i života. Drugo šareno, kao radost koja se širi među ljudima. Ali Bjanka nije mogla da razume nešto. Zašto je baš Vaskrs toliko poseban? Te večeri, dok su sveće lagano gorele, a kuća bila ispunjena toplinom, Bjanka je sela kraj prozora i gledala u nebo. Zvezde su tiho svetlele. I tada tata je rešio da joj ispriča jednu priču. Priču o dobroti. Ne tako davno. Živeo je jedan čovek koji je voleo sve ljude, pomagao je siromašnima. Tešio tužne. I nikada nije okretao glavu od onih kojima je pomoć bila potrebna. Njegovo ime bilo je Isus Hristos. Govorio je o ljubavi, opraštanju i veri. Dobrota nikada ne prolazi uzalud i svako srce je sposobno za ljubav. Ali nisu ga svi razumeli. Čak i kada su ga povredili, on je oprostio. Čak i kada je bilo najteže, nije prestao da voli. I upravo zato, posle tame, došla je svetlost. Vaskrs, dan kada je život pobedio smrt i kada je nada postala jača od straha. Bjanka je razmišljala. Ako je dobrota toliko važna, gde se ona danas krije? Sutradan, na putu do crkve, Bjanka je primetila nešto. Pored kapije sedeo je jedan stariji čovek. Bio je tih, umoran i sam. Ljudi su prolazili pored njega, žureći, ne primećujući ga. Bjanka je zastala. Nešto u njenom srcu nije joj dalo da nastavi dalje. Izvadila je najlepše jaje, ono koje je sama ukrasila, i prišla čoveku. Tiho mu ga je pružila. Nije bilo mnogo reči, ali nešto se promenilo. Na licu starca pojavio se osmeh. Ne veliki, ali iskren. I Bjanka je osjetila toplinu kakvu ranije nije poznavala. Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Vaskrs nije samo u jajima i običajima. Vaskrs je u dobroti. U malim delima koja menjaju svet. U osmehu koji vraća nadu. U ruci koja se pruži kada je najpotrebnija. Dobrota je svetlost koja nikada ne prestaje i svako može da je upali.